Prijatelj emisije Happy Kids. I gde se igra vaterpolo? U vodi, u bazenu. U vodi, u bazenu, dobro. A hokej? Na ledu. Na ledu, vidiš ti ovo? Ovi drugari iz Happy Kidsa sve znaju, čoveč. Pa kad uče, radi i treniraju redovno. Vredni su, ništa ih ne mrzi i to onda da rezultat. A evo, pa i naš Srećko, vidiš kako je on zgodan ovde, on je stalno u treningu, on šeta, on hoda, svaki dan po 10 km da bi odneo poštu. Srećko, izvoli, sedi i molim te, posluži se. Draga Srećice, redovno te pratim, pa sam i ja rešio da ti pišem. Zovem se Milivoje Radošević, imam 12 godina i živim u Kikindi sa roditeljima i bakom. Imamo lep salaš i baka i mama su prave Vojvođanke. Vole da mese, kuvaju i čitava kuća nam uvek miriše na kolače, pite i pečenja. Ja, vidiš Srećice, mnogo volim da jedem. A u kući, dao Bog, uvek ima svega. Od pita, kolača, čvaraka i slaninice, knedli, šuf nudli, pa sve do rezanaca sa makom. Baba mi je prošle godine čak osvojila prvo mesto u kuvanju džema i osvojila zlatnu teglu. Ovde me inače svi znaju kao Buca. Jasno ti je zbog čega. Kada sam slobodan i ne idem u školu, po čitav dan bih samo leškario, dremuckao u Baštenskoj ljuljašci i ne bih radio ništa. Drugovi me zovu na fudbal i na kupanje, ali ništa od toga. Posebno ne volim da jurcam za tamo nekom loptom ili da vozim bicikl. Sve što me umara prosto mi ne prija. Opet sa druge strane, otac mi stalno govori da moram da se pokrenem. Da je vreme da se fizički aktiviram i da počnem redovno da treniram ili barem da trčim i šetam. Vidiš Srećice, jako bih voleo da nisam ovako popunjen, ali još više bih voleo kada bi postojala neka sila koja bi me pokrenula da treniram, da sam aktivan, da mi ne pada toliko teško da hodam i da trčim. Molim te Srećice, daj mi neki savet. Šta da radim? Puno te pozdravlja tvoj Milivoje iz Kikinde. Pa sad ovo, drugari, ovo baš i nije naivna situacija. Mislim, ajde vas da čujemo. Šta vi mislite da Milivoje treba da uradi da se malo pokrene? Pa neka prvo da ustane. Dobar početak. Pa neka krene da trči. Neka danas trči 5 minuta, sutra 6, pa 7 i tako redom. Ja tu ne vidim nikakav problem. Ako mu se dima, neka dima. Sto na silu da trci kad ne voli. Jeste to sve tako, ali imaj u vidu da bismo bili zdravi, potrebno je da se krećemo, da fizički budemo aktivni. Uostalom, poznato je da su ljudi koji redovno treniraju srećniji, bolje su raspoloženi, boljeg su zdravlja, sporije stare, bolje su u učenju i bolje rade svoj posao. Ma ima puno razloga zbog čega ljudi treba da su fizički aktivni. Najvažnije je da krene i tako da se tera i tera pa će da se navikne. To ti je pametno. Kažu da ono što radiš 21 dan redovno postaje tvoja navika. A kada postane navika, pa više ti nije teško. Nego ja imam jedno rešenje za našeg Milivoja. Mislim da Milivoje nije probao da pleše. Većina ljudi ne voli da trenira, ali nema onoga ko ne voli da igra. Zato Milivoje, probaj da kreneš prvo od plesa. Zabavno je, ne zamara i muzika će te, verujem, pokrenuti. Ustani i zaigraj sa nama, ma ubeđena sam da je to dobar početak. Jesi spreman? Volim ples, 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 volim ples, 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 volim ples, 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 volim ples. Volim puc, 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 volim puc, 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 volim puc, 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 volim puc. Jauj, vidi sad! Volim buć, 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 volim buć, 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 volim buć, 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 volim buć. Volim hop, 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 volim hop, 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 volim hop, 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 volim hop. Au, ala skačete! Bravo! Volim te, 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 volim te, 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 volim te, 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 volim te. Volim sve, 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 volim sve, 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 volim sve, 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 volim sve.
Da. Srećice, moram da kažem da ovo može da bude baš korisno za našeg Milivoja. Ajde, sedite, drugari. Sedite ovdje. Znate šta mislim? Neko ko ne voli baš mnogo da trči ili da trenira, on bi mogao da pleše, jel tako? I tako kroz ples bi mogao možda da smrša 200-300 grama. Nego, drugari, šta vi trenirate? Jel trenira neko nešto od vas? Ja treniram balet. Ja treniram košarku. Ja isto balet. Ja treniram aikido. Pa dobro, a što? Zbog čega trenirate? Šta vas tu najviše privlači? Da budemo jači, da borilačke veštine radimo. A Srećice, a ti? Pa vidi ovako, ja volim da plešem. I čim čujem muziku, ja bih odmah da đuskam. Ma igrala bih dan i noć. Nego moram da pozovem sve starije ukućene, roditelje, bake i deke, starije bate i seke da ustanu i zaigraju, ali i da pomognu svojim mlađim ukućanima da nauče tekst ove pesmice, koja je ujedno i igra. Jeste spremni? Volim ples, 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 volim ples, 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 volim ples, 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 volim ples. Volim puc, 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 volim puc, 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 volim puc, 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 volim puc. Jauj, vidi sad! Volim buć, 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 volim buć, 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 volim buć, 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 volim buć. Volim hop, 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 volim hop, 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 volim hop, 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 volim hop. Au, ala skačete! Bravo! Volim te, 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 volim te, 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 volim te, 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 volim te. Volim sve, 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 volim sve, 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 volim sve, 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 volim sve. Volim sve! Bravo! Ja sam već naučio tekst, nije težak. Znala sam da će ovo ići lako. Nego, Srećice, šta ti imaš da poručiš našem gledaocu iz Kikinde? Dragi Milivoje, samo da znaš da problem koji ti imaš ima većina stanovnika ove naše planete. Svi vole ukusnu hranu, a malo ko voli da trenira. Zato predlažem da kreneš postepeno. Još si mlad i u periodu si kada usvajaš navike. Ja ti predlažem da prihvatiš one koji su dobre za tebe i za tvoje zdravlje. Za početak, svakoga dana igraj. Nađi omiljenu muziku i zaigraj prvo 10 minuta, pa onda povećaj i uživaj. Kad igra postane tvoja navika, predlažem ti da kreneš dalje. Možda u brzu šetnju ili na trčanje. I tu kreni postepeno i lagano. Bitno je da to radiš svakoga dana i da budeš uporan. I još nešto, nikada ne odustaj. To je odlika uspešnih ljudi. I samo napred, držimo ti pesnice. Drugari iz Happy Kidsa, hvala vam što ste nam svratili i danas i što smo podelili neke korisne savete našem drugaru iz Kikinde, a mi se vidimo opet sutra na istom mestu u isto vreme. Doviđence, Lazo, dođi da zaplešemo ti i ja. Ajde pa možda dobijem i neku nagradicu. Dobit ćeš nagradicu odmah. I ti, moji divni prijatelji, zaslužujete nagradicu, jer vas ne mrzi da me svakoga dana obilazite i pomažete svim našim prijateljima koji nam pišu. A nema lepše nagradice od bananice. Nema, Srećica, ali ima za sve. Mogu ja jednu, dve ili naravno, možda 3? Lazo, ima dovoljno za sve. Drugari, samo se poslužite. Izvolite. Prvo vi meni šta ostane, to šta ostane, šta Prijatelj emisije Happy Kids.